Pozdrav svima ljudi I donosi novu epizodu Little Gamers. Da. Iako niste... I danas imamo nešto jako čudno, da Miša? Da. Ima neki folder koji mi se pojavio na desktopu. Gledaj, evo ga. Ne otvaraj. I mene baš interesuje šta je unutra. Hoćemo da otvorimo? Naravno da hoćemo. Zbog toga i pravimo ovaj video. Da. Htjeli smo da snimamo kako igramo Hello Neighbor, ali odjednom se pojavio ovaj folder i ja sam se uplašio pa sam htio da snimim video, možda je nešto interesantno. I ima neki tekst već. Ćemo stvarno snimati Hello Neighbor? Nećemo. Za sad moram da otvorim ovaj folder. A šta čekamo? Ajmo da krenemo. Ako niste vidjeli, evo ga taj folder. I piše da otvaraj. Ajmo da otvorimo mi. Ajde. Jesi spreman, Mišo? Da, šta čekamo, ajmo da otvorimo. Drugi folder. Tekst. Samo tekst. Ajmo da pročitam. Šta? Ovo je nešto čudno. Moram da vidim. Upozoravam te, ne otvaraj drugi folder. Opasno je. Rekao si da sam nupčina. Ja sam muško. I ja sam muško. Naljutio si me. I onda neka faca ovako. Miša, ajde pokaži ovakvu facu. Evo je ta faca. Da. Šta, zašto, sa kim to pričamo? Ne otvaraj drugi folder. A ja ću da otvorim sve jedno, hoćemo da budemo interesantan video. Sećaš li se? Prvo pročitaj ovo. To ti je najgori video i sad znam sve o tebi. I ti se zoveš Andrija Vukilić. Sad znaš moje prezime, nikad u video nisam govorio. I ti si noob, little noob. Mama, nisam nikad rekao da se zovemo Vukilić isto kao ja. Da, ovi čovjek zna. I ti si noob, little noob. Glupa zelena lisica bez mozga. Vi ste mrvice. Ja govorim on je mrvica, nisam ja. Ti si mrvica. Da, ti si mrvica i sa kim to pričam? Koji je rekao šta je ovo? Ovdje vidimo. Čekaj malo. Evo sam ja. Jel da? A to je onaj video koji smo snimali onaj put. Sjećam se, ja sam njemu rekao da je nupčina velika. I mislio sam da je žensko, u stvari je muško. Kad smo snimali Skywars. Oh my god. Oh my god. To je on rekao da to je on pričao s tobom. Rekao da je Andrej Vukilić. To ti mrvica. I mi smo mrvice. I sve ovo što je on nama rekao, to je bio X-Kill Ray. Oh my god, ovo nije dobro. Actually, šta nas boli dupe za ovo sve? Da, obriši te slike koje on rekao. Obrisat ću sve. Gle. Još i ovdje trebamo da napravimo. Gdje sam beže? Da, samo sam tu. Ok, nema više tog foldera. Pojavio se neki drugi folder i piše šta brišeš? O ne. Da otvorimo taj folder. Ajmo da vidimo. Ha. Jel se on to smeje? Ajde vidimo. Obrisao sam ti Minecraft. Kako to? Gdje je Minecraft nestao? Oh my god. Nema Minecrafta.
O, ljudi, ovo je užasno. A možda u kanti se đubre. Nema ga ni u kanti za đubre. Ovo je loše. Možda mogu da pričam sa njim. Da, imam. Napiši ti si kare. Zašto? Normalno. Ja sam noobčina. I zašto se uvijek ovaj znak pojavio? Vidi, sad se 2 pojavilo. Jel sam noobčina? Mi smo sad pričali sa njim. Ja sam napisao zašto on mi... Jel sam noobčina? Šta si napisao? Možda ćemo i ovaj da obrišemo. Neće se pojaviti treći. Hoće. Ljudi, šta da radimo? Pišite u komentarima. Da. Naravno. U drugom videu ćemo saznati. Šta Da. će on nama reći? Šta će on nama... Možda će da se pomera u onom delu. Možda. Da, kad snimamo opet Skywars. kad budemo opet snimali Skywar. Rekao sam... Ljudi! Nije se pojavio. A gdje je Portal 2 nestao sad? A sad ga i on opet obrisao. Gdje je Portal 2 nestao? Opet ga je obrisao. Ovo je užasno, ljudi! Hajde, možda je u desktopu, gledajte. Ima samo Portal 1. Ovo je užasno. Samo da 3DS ne obriše. Ovo je užas. Ovo je užas. Gdje je 3DS nestao? Ne! Ne! Dobre. Kako ćemo da snimamo YouTube videe? Nema interneta! Ko nam je ugasio? O ne. Ne. Ovo je, ljudi, užasno. Čekajte malo. Ne mogu više da mu odgovorim. To je užas. Verovali, gledajte sve igrice sam si naratio. Minecraft, 3DSN i Portal 2, ali vidite sve pametno. I evo ga neki folder, izvini. Neću više ništa da ti radim. Pozdrav. Pa, to znači da ću da ga brišem ako ništa mi ne radi. Ovako. Evo ga, sve je normalno, je li tako ništa? Što se gledali ovaj video, Lajkujte, subscribeujte i pretplatite se na kanal. već si to rekao. I nešto važno. Pozdrav! Pozdrav! Pozdrav!